Joj, tako mi teško snijem ovaj klip. Mislim, ne samo da snijem klip, nego da uradim ovo. Ako niste gledali jučerašnji klip, u tom klipu sam skršio kameru od 65.000 dinara. Da, kamera košta 65.000 dinara. Ja sam jučer skršio tu kameru, pala je na beton. Ima mala pukutina, a s obzirom da kamera snima 360 stepeni, znači snima na sve strane, ta mala pukutina odjedan postaje ogromna pukutina. Inače, ne mogu da pozajemljam opremu od ostalih, baš zbog ovakve situacije, ali kao je samo za jedan video i eto, skršio sam kameru. Potrošio sam juče preko 100 eura kupovajući opremu da pokušam da ispoliram objektiv, da uklonim te rupe. Nažalost, nisam uspeo, doduše malo sam ublažio te rupe. Međutim, stvorio se novi problem. Vidite, ovo je kao mali krugić, dodatan. Da, skinuo sam kao jedan sloj te neke UV zaštite i sad moram da očistim ceo objektiv, jer kad se snima vidi se onako. Uglavnom, imam još posla, moram sad da popravim kameru. Već je izašao klip gde je pala kamera, na internet objavio sam ga. Rekao sam komši da ne gleda moj YouTube klip, da sedemo zajedno pa da mu kažem uživo ja prvi šta sam uradio. Aja. Uglavnom, sad moram da očistim taj objektiv. Toliko mi, onako ne želim da razočaram tog čoveka, baš mi je stalo da on ima dobro mišljenje o meni i ja sam on ispao idiot. Plan mi je, pošto definitivno ne može da se popravi skroz kamera, plan mi je da kad se on vrati s mora, pošto sutra ide na more, on kad se vrati s mora, da mu dam novu kameru da sebi uzem ovu staru, ovu razdandanu, da on nije ništa u trošku. A opet će imati razdandanu kameru sad kad bude išao na more, pošto nosi je na more, jel te? Lama, bacam se sad na posao da ispoliram taj gornji deo. Pošto ja nijem kod zubara, moram da završim što prije. A ja mislim, ovo juče 4 sata, razumiješ, šmirila je taj jedan deo. Što cijel dan ću šmirlat. Ovo što ti radiš, kameri, to će tebi zubar da radi. Je li on jači od tebe? Kak ima veze? Pa može pa neće tući zbog kamere, brate. Pa može istući. Pa ako hoće da me tuče, nek mi istuče, brate. Pa može ti istuče. Jesi jači? Pa nisam, brate, lik idu trtan 10 godina, kako mu biti jači? O, brate, uzmeš neku toljagu, opališ ga. Neću ubiti čoveka, ustaje s tom. Ej, idemo, ja ću nositi, brate, neko oružje. Šti normalno? Sam popravio. Burz lik, bukvalno lud, kjer. Plan. Sve ja sam to planirao, čak i da sam... Znači, sve jedan naš da li sam popravio ka... Sve jedan da li bi uspio da popravim kameru ili ne. Šta bi ti rekao da je tebi neko to uradio na ovoj kameri što mi koristimo za YouTube? Ovoj? Da. Ovu kameru nikome ne bi dao. Slučajno pozario. Ne bi nikome dao. Da si dao nekom ovu kameru. Ništa, samo bi rekao, okej, brate. Počeo ja plačem i zarađujem pare za da kupim ponovo. Umeđu vremenu nam je došao Vesić u goste. Odlučili smo da svi zajedno odemo na ručak i naravno usput smo naišli na Igora. No, this one. Idem da... Ćao. Imaš dobar auto. Kako ti nije sramota? Znaš, koliko se loše osjećam. Sad kad si ga pogledao očima tako sretan, ja ću mu pokvarim dan. A nisi ga pogledao očima na oči. Dobro, sve jedno, brate. Bio je sretan, ja ću mu pokvarim dan. Kad god se vidim s tobom, ovo je tvoj auto, svaki put nešto novo je nevolje na njemu. Šta ti kažeš, crkva klima sa neke kalove? Crkva klima? Ne, to mi je bre za kad mi se isprazni akumulator. Što se to dešava? Ne, desilo mi se jednom pa sam kupio kameru. Stigao nam je Vesić kao što vidite, idemo malo na ručak da se opustimo. I ja sad kad se lijepo opustim, kad saberem svoje misli, idem kod komšije, da mu dam kameru i da plačem. Gaj će snimat ponovo u dajneru, niste dugo snimali u dajneru. Evo ljudi, idemo u dajner. I meni je falilo. Nabacio si novi kabel na kameru, a? Da, da. Sfleksuješ ti s kablovima, ne. Kako je dajner? Falio mi je dajner, falio je. Tebi falio? Da, od nas malo raspolađu nas. Tako jako sjedeo.
Što je to uradio, Beto? Bukvalno, nisu u životu pišali na kauč. Da. Piškio sam neko na kauč? Visi ti taj koji piškio na kauč, a? Znaš što mi je najjače? Kada je onako guska, onako kada isprvi glavu, onako ravno, to mi je najjače. Evo, postoji nešto nikad s hladom niste probali? Psi, da probaj kiselu vodu. Da. It's spicy. Neće da piju. kako mu foca bio? Mrak, ne voli spicy vodu. Gledaj, lik blizuje se. O njemu se sviđa, brad. Šta to sviđa? A jedna radi, jedna ne radi, ugašam. Samo jednu struju gorim, ništa drugo. Sad taj mil treba da ubaciš u video. Samo jednu struju gorim. Nikad ne ubaciš mim kad ja nešto kažem. Uvijek ubaciš. A ne mogu ja naći tvoje mimo i troši 3 sata. Samo jednu struju gorim, ništa drugo. Ništa drugo. Pio danas prvi. Jednu veliku ideju ja imam. Sve mi da čujete. Da. Ja idem sa njim zajedno. Goco! Može već. Znači ako te pas smara, ti uzmeš i smoriš njega i on te ostavi. Znaš onako kad cigaretu. Znam si izleti opet. Što on ko novo sve? Aha. Ima bola, ne vidi se to ništa. Vidi se ovdje, je li to od tog pada? To je od tog pada, da. Viš ovako kako je onako što ti kažeš da ima one kao... Sjaj, da. Kao sjaj, a ova strana nema. To je bila prije bako mala mrljotina, a sad sam napravio neki ceo krug, brate. To si na tom papiru si kao gledao detalje. Pa ja sam kao nešto stavio čist da vidim, ali više se vidi po ovoj pukutinama. Hoće ti reći da si ti razbio ili ja? Ja ću uzeti svu krivicu. Stvarno? Oh, hvala ti, Bibs. Ja sam pozajmio kameru, ja sam ti stavio na glavu, nisam razmišljao da će tebi to pasti ili ne. To je bila moja ideja za klip. Malo sam izgubio, vjerojatno tako i delujem na sve strane. A sad toliko sam, znaš, ono, ja razočarat ću komšu da sad, znaš, ono, već mi je trip kod idem da pričam sa ono. Pa, brati, ja neću da idem. Neš ići? On je jači od mene. Pa, jači od mene, ali nije jači od nas dvoje. Moje plan je da ga uvatim koliko god mogu i ti ga samo grizi, sad imaš moje zube. I ja sam vjerovao tom tutorialu, lik je rekao, ništa ne možeš ti tu da zezneš. Kada ošmirglaš, ne možeš ništa da zezneš. Zeznuo sam. Ošmirglo sam ceo objektiv, sad je mutan svuda. Sad ti pitam, znaš, kako zove taj komšija? Igor Živković. Ah, to ste otpit kako sprezio, mislio sam neće znati. Mislim, ja nisam znala. Znam ga. Znam, ako znam ga, ko prste u dupe. Okej. What? Bro, what are you talking about, man? Sad ćemo imati test, pošto nismo testirali ovako napolju, na otvorenom. Tu imamo mali sunce. Može, nije tako loša. Šta se desi kada ja zarotiram kameru? Valjda je sve dobro. Znači, preznoja se ceo, nije ni vruće, brate. Znači, tamo gde je udaren objektiv se definitivno vidi. Vidi se mrlja. Ali kada ovako u kadru ima puno detalja, nije strašno. Ono, i dalje ti vidiš jasno tu sliku i dalje to 360 video. Izgleda kao slučajno jeo burek i malo pipnuo kameru. Znači, nije ništa strašno. Slučajno jeo burek. Namjerno jeo burek i slučajno pipao kameru. Ja bi ovakav snimak iskoristio, mene boli dupe, ono, to vi gledate, nije moj problem. Znam da Igor je perfekcionista i na parkingu je neko otvorio vrata i čuknuo njegov auto. I to ovako malo, lak naručivo neki da bude isti kao njegov auto. Lakir, pa je on taj neki prelaz šmirglav. On je toliko puta pričao o tome. Čuo onako, u sitna crevca. On bi sad poludeo što ti mene dijagonalno snimaš. Što, kako ti znači? Što mi snimaš, znači goca mene ljudi ovako sada snima. I ovako je skrivila kameru. Nije dobro te snima. Pričam u Igoru i sve to, ali... Nisu mu dali kameru šlo. Šta će onda kaže? Ako mene ovako krenem da latam za gušu, ti ga... Ne smijem. Gliđaš ga za ruku. Nećeš biti sam kao mu dali kameru. Ne smijem. Kontam da se kao snijemo klip, samo odužavam vrijeme da mu ne dam kameru. Ajde, ajmo. Ovo je kao kad dobiješ kec pa možeš reći mami kući, brate, ali još gore. Ali kec košta 600 eur. Kada ti kažem, pa još gore. Idemo u ekspediciju. Ne idemo nigde, brate. Ne idemo nigde. Taj manje hoćeš troši. Prvo dobro ili loše vesti? Prvo loše. Razbio sam ti kameru. A dobro. Ne, čekaj, aj ponovo. Plače, aj. Razbio sam ti kameru. Možemo i treći tek, brate, da kao popizam. Razbio sam ti kameru.
Ne, actually, stvarno sam ti razbio kameru. Kako? I kad se vratiš, pošto sutra ideš na more, kad se vratiš, čeka te nova kamera. Pa brate, ako ova radi, pa onda pa ti uzmi ovu. Pa ja uzem staru, ti uzmem, dobiješ novu i to je to. Pa može, brate, šta? Radi bi. Najveći problem bio, nju je preko kose išlo. I kako je skočanje, kosa otišla gore. Ali nešto je fora, što kako god da padne, kako god da, osim ako nije trava. Kad snimaš u prirodi, lupom kvadovi to, no problem. A da, ti nego kad nebo. Budeš snimao kola i nebo i to neće biti dobro. Pa nebo najviše. Neki posljednji riči, bez šta imaš da kada. Znači, ti si istukao, pošto si jači od nas. Pa, zavisi, možda od tebe, ja sam ajde. Nije, jači si od mene, brat. Te sam jači od tebe, nije, brat. Moje samo više izdefinis. A di je već u ruku, imaš duplo, brate, izgleda kuk hleb, brate, kuk vek na leba. A ljudi, pomozite mi malo da se odužim Igoru, bacite sub, sam kliknite na ovoj ikonici i kliknite subscribe, to je to. Ajde samo to uradim, ajde, ajde, please, ajde, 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 Nikola, ajde, mogu bi, Nikola, Dragane, Miroslava, subscribe.